Sada se nalazimo ispred redakcije Moniterke koju ćete upravo upoznati. E, ovo je košuljica radine emisije koju ona sama sastavljala za večeras. Ana Tomica. Nalazimo se u studiju gde Rada svoj posao obavlja perfektno, a sada će nam ona reći kako uspeva to da uradi. Prvo, nalazimo se trenutno u studiju gde nema dovoljno svetla, što znači da to nije inače takva situacija što se valjda i vidi na emisijama. Ovo je radno svetlo u studiju, jedno velikih studija i najstarijih, ali otprilike da ima simboliku, zato što sve krene iz redakcije, pa dok se stigne do ovde, više to ide iz nekog mraka i tamne, pa se onda dođe do svetla. Do svetla, da. Da, to tako, sve te informacije koje se vide u emisiji Beogradske hronike zapravo kreću tako što nam se vidi... Iz malih redakcije, tamo gde smo snimili Radu. Jeste, ali pritom ti ljudi nama se javljaju, oni ili pišu, ili telefoniraju, ili nazovu telefonom, ili su to mailovi, ili su to pisma, i to zapravo simbolično kreće iz neke njihove potpune tame, odnosno jednog strašnog beznađa. Za nas lično to izgleda kao problemi gde fali samo logika i ništa više, i dobra volja. E, tako da to u tom smislu onda ima neku vezu. Da tako krene... Samo da se zaustavite, kako recimo birate, selektujete informacije koje dobijete tokom dana? Selektujemo tako prvo što... Pre svega, znači, to je dnevno aktualna emisija, što znači da moraju postojati sve informacije koje su tog dana najvažnije u Beogradu. To je jedna vrsta selekcije. Druga vrsta selekcije, to je ono čime se mi bavimo, što ja inače jako volim i čime sam posebno ponosna, to su te male ljudske sudbine o kojima niko ne brine, ne bar tako javno kao što se meni čini da mi radimo. E onda odatle biramo te male ljudske sudbine koje bi mogle da imaju problem zajednički za mnoge druge ljude. Jer računajući na to, ako rešimo tu vrstu problema pojedinačno, da bi onda moglo to da bude i dobar put za neko sistemsko rešenje, da ljudi koji dođu u sličnu situaciju nemaju tu istu vrstu problema. Nažalost, to se ne dogodi uvek. Naravno, a kako uspe da se reši bar neki problem od tih ljudi? Pa ja sad to tedok da kažem. Dakle, obično se rešava pojedinačan problem. Dobro. Vi sad naivno me verujete, jer ja verujem da novinarstvo može da promeni svet, vi sad naivno verujete da je to dobro ako smo rešili taj jedan problem, da više nećemo imati sličnih problema. Ali se dogodi, naravno, da i češće se događa da ih ima i dalje sličnih, ali da valjda, eto, imamo taj neki autoritet, što nije loše, jako je dobro, da bad nekome rešimo nešto, a onda bad utremo puti za neke druge ljude koji su u sličnoj situaciji. Da, da, koliko je onda posao novinara zaista stresan, pošto vi slušate i razne vrste sudbina svakim danom, ali koliko je za vas to stres? Kako vi to doživljavate? To me baš zanima. Pa sad moram priznati da je u početku bilo vrlo teško, ja sam stvarno bila vrlo emotivno vezana za sve priče koje su stizale do mene. Dan danas je to tako, jer to valjda ima veze sa ličnošću. Naravno. Više to ne može biti na taj način isto. Sad sam više besna, u početku sam bila tužna i nesrećna i delila tugu i nesreću tih ljudi, a sada sam u stvari više besna zato što shvatam da ne treba puno u ovoj zemlji da bi se neke stvari rešile i da bi ljudi mogli da žive koliko toliko zadovoljnije u odnosu na ono što ih okružuje. Pa sam sada besna zato što se to i dalje događa i dalje postoje ti problemi. A to su već godine, to više nisu meseci. To je onda nekako deluje vam kao da radite uzaludno svoj posao. E, sad sam malo besna, a onda verujem da iz tog besa će valjda izaći neka nova osobina, a onda ću možda uzeti ja stvar u ruke. Da, moguće, ja to. Onda bi to bilo prava emisija i dakle, rešili bi verovatno dosta problema. Pa to više ne bi bila emisija da bi da, bio verovatno realan život. Ali da, recite mi, koja od svih ovih emisija, koliko ste imali emisija do sad, recimo? Nije, probala sam to da izbrojim prošle godine, mislila sam da napravim kao neki presek. Nešto. Međutim, to je toliko teško izbrojati da, ja ne, mislim, to je između, na primjer, sigurno
pa ja verujem da to već sada preko 1000, a mnogo je toga. Mislim, sigurna sam da je preko 1000, koliko ne znam, ali ako sad počnete da računate ko je dobar matematičar, ima među studentima i dobrih matematičara. Ima sigurno. Ajde sad nek neko krene da nam piše. Dakle, ovako, od 2000. godine ja radim emisije, radim jutarnji popodnevni program. U početku prve dve godine sam radila puno i jutarnjih i popodnevnih programa, znači naizmenično. Sedmično, verovato, 2 do 3 emisije. Onda sam kasnije počela da radim samo jutarnji program nedeljom, što je značilo svake nedelje, 1, 2, 3 godine sam to radila, a onda sam u zadnjih 4-5 godina radim Beogradsku kroniku 3 puta nedeljno. Tako da je to, kad se sve to sabere puta, ispadne to puno emisija. I radila sam još neke emisije usput koje nisu imale veze sa Beogradskom. Možete da se setite, recimo, koja vam je onako omiljena ostala među svim tim emisijama, onako upečatljiva, koju ne možete, recimo, da zaboravite nikada? Ja se, inače, volim da ističem da ono što meni ostaje posebno, ostavlja na mene poseban utisak, sve su te emisije tako, kako da kažem, žive, svakodnevne, ne možete vi sad to nešto specijalno da izaberete od toga, ali ja volim da radim i te takozvane snimajuće emisije koje radim, na primjer, u tom danu. Dobro. Izađem na teren, uzmem ekipu, odradim to, 2-3 sata, budem na terenu, vratim se i onda sednem u montažu, montiram do samog početka emisije. To je jedan veliki izazov i to je pravi novinarski posao. I tu sam ja volim taj reporterski posao, ja volim pričam s ljudima na ulici, to mi je omiljena tema. Zato vas ljudi vole. Pa vero. Ako nekog od voditelja ljudi vole, to je Rada Đurić. Zato su i studenti to videli i želeli da vi baš budete u našoj emisiji. Ja se nadam da su studenti imali pravu želju kad su to želeli. 100%, to je provereno. Ja sam iznenađena, s obzirom na to da se, nažalost, Beogradska hronika najmanje bavi studentskim temama. Evo, sada ćemo imati prilike da... Svečano obećavam da ćemo se više posvetiti, mada koliko god mogu, tu sam. Pa da, naša televizija je, dakle, jedina studentska televizija i nekako nemamo pomoć od vas, odnosno od vas velikih televizija. Tako da, evo prilike. Ajmo sada javno. Kako bi, recimo, izgledala najava za našu televiziju? Kako biste vi to uradili? Ovako, na primjer, počinjete sa dobar dan. Kako god. Ako je dobar dan, onda bi bilo dobar dan, dragi studenti Beogradskog univerziteta. Ukoliko ste imali baš želju da vidite šta ja to radim, onda mi je vrlo drago i vrlo sam polaskana. Ako je vaša želja bila samo da čujete to koliko reči mogu u minutu da izgovorim, nikad vam to neću otkriti, nego ćete lepo sedeti, računati, jer minut ima 60 sekundi, pa saberite, javite i meni da znam ja. E, to će...